Dan, gospodine Saša, samo da vas pohvalim da je vaše takmičenje u regionu najbolji i da ste prva liga i da pozdravim Dejanu u publici. Ćao Dejana. Slika je bila odlična. Ti si pravi voditelj. Ja volim pričati, kad spavam ja pričam. Stvarno, aj pričam. Ti koštala si me, ponijed napred, sve ti je bilo malo. Ti kriva si za to, što mi drugova ponestalo. Sa tobom da ostanem, branio sam sve, zadužio na sve strane. Nema te nema, a ja već sutra bit ću uz to problema. Za noć ostavit ću kad vreme dođe, za greške da se plati ti, već tuđom ćeš se znati. Slušaj Karis, ja te puštam u takmičenje što se interesantno.